Somija, to pričam sad tebi, ali generalno ja sam prošla kroz to da sam morala da pijem kapi od koprive, ništa ono kao lekovi, tipa da podigneš, mislim, išla sam, hematolog mi je to rekao, nije mi rekao bilo ko. Ja sam tražila da mi da injekcije gvožđa, pošto mi je bilo malo gvožđe, međutim nije htio da mi da injekcije, kaže kakve bre injekcije, ne treba ti to, i kaže uzmi kapi od koprive 3 puta dnevno po 30 kapi, to sam bila mesec dana. I super mi je bilo. I sad sam počela ponovo, zato što generalno naše zdravlje i naš metabolizam zavise od toga koliko je naša krv sposobna da upije taj neki kiseonik, da ga apsorbuje, da bude čista. Generalno naše zdravlje zavisi od toga. Znači, sve suplemente koje pijemo, džaba ih pijemo ako nam krv nije kako treba.